Dobro jutro, dragi ljudi! Za danas sam vam pripremila čarobni napitak od peršuna i limuna koji vam može pomoći da za kratko vrijeme izgubite na težini. Ishrana bogata peršunom nije samo dobra za održavanje telesne težine, već je i izuzetno zdrava. Bogata je hlorofilom, vitaminima K, C, B12, zatim gvožđem i odličan je za detoks organizma. Dakle, peršun za mršavljenje je zdrava opcija. Ipak, budite pažljivi. Sa peršunom ne treba preterivati. Za ovaj čarobni napitak vam je potrebno jedna vezica peršuna, jedan limun i čaša vode. Limun sam pre korišćenja dobro oprala, zatim ga sečem na pola i cedim sok iz limuna. Peršun sam oprala i sada ću ga sitno iseckati. Iseckane listove dodajem u blender, a zatim dodajem sok od limuna i 2 decilitra vode. Sve zajedno blendam dok se peršun skroz ne usitni. Ovaj napitak možete piti pre doručka. Pre nego što uvedete uvećane količine peršuna u svoju ishranu, posavjetujte se sa lekarom jer može da reaguje sa određenim lekovima, a može i da učini neke bolesti još težim. Peršun za mršavljenje nije za osobe koje imaju problema sa bubrezima i nikako nije za trudnice. Ugodan dan i vidimo se u nekom od narednih videa. Želim vam dobro zdravlje. Veliki pozdrav!